Ogladnila sam, ali ja se dušici izvinjavam, molim te. Šta očekuješ od Bilalovog povratka? Čeva! Razvod! Pa šta da kažem? Pa ne, ja sam svesna da će Bilal da se vrati. Prosto, on ima... Očekuješ možda da se pomirite? Ne. Nema potrebe za bilo, samo sekund, za bilo kakvim pomirenjem iz razloga što sam ja uradila neke stvari koje su jako ružne prema njemu. Bila bih đubre da sada kažem da je to neka kosmička ljubav, jel, ili on prema meni, s obzirom što je on meni uradio. Mislim da je naša priča završena. Naravno, neću uopšte da se raspravim sa njim, niti mu želim bilo šta loše. Možda prerade emocije opet. Ma ne verujem, ne verujem. Meni to kad se preseče, teško, kao na prvo prema Jašku. Ja sad volim i da se našalim i da dobacim, ali džabe, nema to nešto. Ja sam rekao ko mene ovde može da poremeti, meni ljudi ne veruju. Samo postoji jedna osoba ko može da poremeti, ne mislim ovde u kući, nego što se tiče spoljnog sveta. Aha, neko ko nije iz Zadruge. Neko ko je bio tu. Aha, da. To je istina. To je istina, ali ove što se Bilala tiče, stvarno mu želim sve najbolje. Prosto, eto, ispala sam loša. Da. Ispala sam loša prema njemu. Žao mi je zbog toga, ali eto, desilo se kako se desilo. Neke stvari su bile jače u tom trenutku, tako da, eto, kada bude došao, naravno da mu želim dobrodošlicu i ima ovde lepih devojaka, on će se snaći. Bože moj, mlad dečko. Ima da Kuzić dođe s njim. Da. Mlad dečko ima ovde mesta za njega, on je neko ko se istakao, tako da o njemu sve najlepše. Hvala ti, Majo. Počeće da ih doziva iz srednje škole, kako je krenuo Rikac. Pitanje za Ivana. Eto, ja.